Mjesec oktobar je posvećen borbi protiv raka dojke. U prethodnih 5 godina rak dojke dijagnosticiran je kod 7,8 miliona žena diljem svijeta. U minutama koje slijede donosimo isječak iz emisije Pričamo o, upravo posvećenoj oktobru i borbi protiv raka dojke. Gošća je naša sugrađanka Ida Babić, koja je na ovaj problem skrenula pažnju u Bosni i Hercegovini putem društvenih mreža. Tako je to spontano i krenulo, snimila sam jedan video i onda bila je velika, vladalo veliko interesovanje, eto, dobila sam puno pitanja i tako sam ja krenula to pomalo, eto, hajde rekao da pokažem i da pokažem da stvarno je prva sam ja mislila da je rak smrtna presuda. Ako imaš rak, gotovo jest, onaj. A meni se iskreno da budem život promijenio na bolje. Puno mi se lijepi stvari dogodilo i tako da htjela sam to da podijelim, da pokažem da rak nije kraj, da može biti početak nečeg lijepog, nečeg novog. Da, otkrila si neke svoje talente i sve tako, ali Aida, kako je doktor saopštio ili kada je došao nalaz? Ti si pametna, normalna žena, jel, ne treba sad da ti neko prepričava. Kad si spoznala, kada si pročitala, šta si pomislila? Kako je to bilo? Kako je bilo tog dana? Kako si saznala svoju dijagnozu? Pa, otišla sam u Zenicu i, mislim, na prvom tom pregledu, ono, na ultrazvuku vidi se da nešto ima, ima neka masa i sad je bilo potrebno raditi tu biopsiju. Ja dok sam čekala te nalaze, jer se to čeka možda neke 2-3 sedmice, zavisi, ja sam odlučila, hajde rekao, da se ja pripremim na najgori ishod, to jest ako dođe potvrda da jest rak u pitanju. Ali ako mi se obradova, tako mi kažu, nije još bolje. I tako da sam ja iskoristila to vrijeme, pa dobro, eto, ako imam rak, borit ću se, ono, kao da sam sama sa sobom razgovarala. U momentima kada sam stvarno imala, ne kažem da mi je bilo svejedno, prva reakcija jeste strah. Mene je stvarno bilo strah, ali meni je muž tad puno pomogao, mislim, od početka je uz mene. I on je meni pokazao na našeg sina i rekao je, njemu trebaš. Ako nećeš zbog sebe da se boriš, bori se zbog njega. I tako je stvarno, mislim, on mi je dan danas najveća motivacija. Evo mi odmah suze na oči kad o njemu pričam. Onaj, i to je bilo tako. Prva reakcija jeste bio strah, ali ubrzo sam odlučila, neću dozvoliti da me plaši, da se predajem, nisam se ni počela boriti, ja ću mu pokazati zube i eto tako, to je počelo. Uskoro u našem programu emisija Pričamo o. Svoju pozitivnu pobjedničku priču priča Aida Babić.